Jedno pitanje za iPhone, za tebe, ako može. Jel bi mogao da nam napraviš kao, na primjer, neko roze srce? Malo ih imamo i previše, mislim, nije nama problem da mi to napravimo, ono kao, ali mislim, ne ide nam baš u prilog. Kapiram vas, ali jel bi mogao nešto da bude tako otprilike? Ne, završili smo sa srcima, jedino što možemo da ponudimo, to je ovo. Super. I u ponudi imate tako sjajne emoji, evo, pogledajte ovaj. Aha, ovo su moji omiljeni. Ja se izvinjavam, ali šta ovo predstavlja? Pa malo bolna tema za mene. Ovo simboliše prazninu, depresiju. A recite mi šta ovaj predstavlja? To nam je ona isprozena, ja ona kao rar, jao. Znači, jao, za tim smo pokidali. Da, pa jeste, ali meni je sladak, na primjer, ovaj. Samo da vam pokažem još moje omiljene. Ste vidjeli ovaj i ovaj. Da, divni su, zaista su divni. Jeste razmislili za baby roze srce? Ne. A jeste vidjeli emoji trudnog muškarca?